svud. Nemoj da je napravljeno. Boril ti. Ajde, pivalo, pomoći. Koji će pivati? Ajde, uvijem. Znači, ja zbačka ne mogu gandati. Ajde, jel došao Ljube i... Ajde, ne čekaj, pusti. Ajde. Veli rosu overi, a gode, gledaj mala, gledaj mala. Boje se, boje se. Ajde, zapravo smo nas kraći snimat. Čuješ? Zapravate onda na kraju... Vole bova. Možete s nama još. Joj legla krava u jasle da spava, joj pokrila se, pokrila se. Gdje se ta bižiš? Ovaj kraj vam nije gangaž. Slabo, nema. Ovaj kubot. Da, i ti je ovdje. Ali zašto? Da, ja sam već. Ovo je ovdje. Ne mogu ja nikad. Ja, ma, ti. Joj, sjetit ćeš se i kad budeš stara. Joj, kakvoga si, kakvoga si. Čekaj, još jednom je cure. S tvojim se bolo ne vidi cure tamo. Marina, smiješak. Marina, smiješak. Ivana, skloni se. Čekaj, gdje mi je? Ajde, čudesa. Jo, zove, privat, iđem se i ja u mišu. Daj, bolo. Stavio, ja sam stiskat. Uključio se. Uključio se. Jesi uključio, majke? Uključeno, samo gledano. Pa moliš mornare,
kameru. Na drugo mjesto sam ja nikad. Ej, ej, ej. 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 Ej, može, može, ajde, može, može, ja sam domaćin. Ja što se ne domaćin, svi smo mi domaćin. To si lao, ja se nikad ne domaćin. Moram ja iz Mađarije izi, znaš. Ajde, izi, izi, izi. Moram ja korak nazad iz Mađarije. I meni je žena reka, ali neće me slikati. Korak nazad, veno iz Mađarije, ajde. Neće, veno. Izrazi veno, ostane. Ne, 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 Yeah.
Marka je. Marko! Ja nemam to, ne bi ga govorio. Yeah.